Dobro veče. Pa ovo je pitanje za večeras. Dakle, da li vas stvarno zanima mišljenje struke? Da li vas iskreno zanima drugačije mišljenje? Da li se sećate kad je to bilo poslednji put kad ste promenili mišljenje, suočeni sa nekom argumentacijom koja se ne uklapa u ono što su vaše uverenja? Da li kad postavljate pitanja želite stvarno da nešto saznate ili želite da čujete odgovor koji se uklapa u ono što vi mislite? Ima li neke teme gde struka nije izgubila poverenje? Večeras u Utisku nedelje razgovaramo o jednoj temi, a ona se zove vakcinacija. Dakle, razgovaramo o neophodnosti i važnosti vakcinacije dece protiv morbila, zaušaka i rubeola, dakle vakcinacije MMR vakcinom. Zašto je ona neophodna i koja je ciljna grupa da se ubedi da je važno vakcinisati svoju decu? Večeras u emisiji Utisak nedelje profesor dr. Dragoslav Popović, dobroveče. Dobroveče. Konsultant UNICEF-a za imunizaciju i vakcinaciju i predsjednik Udruženja za javno zdravlje Srbije. Hvala vam što ste večeras ovde. Doktorka Ivana Lazarević-Begović ili Begović-Lazarević, epidemiolog iz Instituta za gradsko zdravlje. Gradskog zavoda za javno zdravlje. Hvala vam, Ivana, što ste večeras ovde. I profesor doktor Georgios Konstantinidis, predsjednik Udruženja pedijatara Srbije. Hvala vam što ste večeras ovde. I pre nego što odemo na pauzu, sad smo pomenuli koja je zapravo ciljna grupa vaša večeras? Dakle, ima li smisla razgovarati i slati poruke antivakserima ili je to neka druga ciljna grupa? Evo, profesore, vas pitam, koja je to ciljna grupa koja ćemo se obraćati večeras? Naša ciljna grupa su prvenstveno oni roditelji koji su neodlučni, koji imaju neke bojazni i neka svoja pitanja vezano za vakcinaciju, jer mi želimo da oni što prije donesu pravu odluku i vakcinišu svoju djecu. Oni koji su u tom nekom uslovno rečeno ekstremu, znači na tom nekom polu antivakserskom, su neki ljudi sa kojima je potrebno uložiti malo više energije i vrlo često sa njima ne dijelimo neke ni stavove, ni neke vrednosti zajedničke, tako da je to nešto što je predmet jedne ozbiljne, treba da bude predmet jedne ozbiljne diskusije, ali da bi mi podigli ovaj obuhvat vakcinacijama koji imamo na nivo koji nam treba da profunkcioniše ova kolektivna zaštita djece protiv morbila, nama je sasvim dovoljno da razuvjerimo one roditelje koji imaju te neke svoje male dileme, a one su logične u ovom vremenu u kom smo svi pomalo zbunjeni i gdje nas zbunjuju sa svih strana. I evo, doktorka, pitam sad vas pre nego što počnemo stvarno, da sam ja rekla, kad sam vas pozvala večeras, da sam ja rekla dobro, bit ćete vi i pozvaćemo nekog od vaših kolega antivaksera. Da li biste vi prihvatili taj poziv? U principu ne bih prihvatila, jer smatramo da ubeđivanje sa osobama koje su tako čvrstog stava da ne veruju vakcinama, da ne žele da vakcinišu decu, pogotovo kad su pedijatri u pitanju, na njih ne treba gubiti mnogo energije, ali ni zatvoriti vrata. Uvek im treba ostaviti pri rastanku poruku da kad god žele, pedijatar će za njih odvojiti vreme, ali u principu naša ciljna grupa nisu oni, nego većina roditelja koji su zbog oprečnih poruka vezanih za vakcinu, zbunjeni, najviše uplašeni. Naša ciljna grupa su ti. I šta vi kažete, doktore? Ko je vaša ciljna grupa? Kako vi vidite? Ja nemam šta da dodam na ovo što je rečeno. Ciljna grupa su definitivno one koji se može uticati. Možda bi mogli reći da nam ciljna grupa mogu biti i oni koji mogu da utiču na našu ciljnu grupu.
ljudi koji mogu slati poruku, a čija poruka možda može imati ili izvesno može imati veću snagu od nas troje ovde u studiju. A čija bi poruka mogla imati veću snagu od lekara i od struke? Eto, to je sad... U našem društvu u ovom trenutku sasvim sigurno recimo poruka Novaka Đokovića ili Nikole Jokića. Stavim. Delikatno. Vidimo se brzo. Da, evo, govorimo večeras o tome da li je neophodna vakcinacija MMR vakcinom dece do godinu dana protiv morbila, zaušaka i rubeola. Ono što se postavlja kao pitanje i što pitaju oni za koje evo večeras ih zovemo neodlučni, nisu antivakseri, nisu antivakcinalisti, prosto su neodlučni i imaju svoje pitanja. I jedno od tih načinih pitanja bi bilo ako je tema već više od mesec dana da li Srbiji preti epidemija morbila, onda ovi neodlučni ljudi kažu, oprostite, zašto je epidemija ako do ovog trenutka imamo 11 obolelih? Da, to je specifična... Kako je to epidemija? Da, s obzirom da je naša zemlja, kao i sve zemlje sveta i evropski region i ostali regioni svetske zdravstvene, osim američkog regiona koji je proglasio eliminaciju morbila još 2001. godine, svi ostali regioni su udruženi u zajedničkom cilju i kad neka zemlja prihvati taj plan eliminacija morbila i jedan slučaj potvrđenih morbila u toj zajednici se tretira kao epidemija. A da ne kažemo što mi imamo u jednoj sredini među sobom epidemiološki povezane slučajeve morbila i to zavređuje i to je po tim kriterijumima epidemija lokalnog karaktera što su svi oboleli vezani za boravak u toj opštoj bolnici u Smederevu. Tako da mi smo 2017. 18. godine isto je to krenulo sa pojedinačnim slučajevima unutar porodica, ali s obzirom da govorimo o najzaraznijem virusu koji kad dođe u neku sredinu jako lako nalazi osetljive osobe. To je profesor Radovanović, slušala sam ga u jednom gostovanju, to je kao kad imate u nekoj sredini suve grančice i koje su lako potpaljive. Gde god naiđe na te suve grančice, gotovo je, zaražava. Jedna obolela osoba može da zarazi do 18 u svom okruženju. S obzirom da mi imamo sad veliki broj dece, nakupljalo se proteklih godina, veliki broj dece koja nemaju imunitet jer nisu vakcinisana, to su te suve grančice. I kad nam dođe, Smederevo nije daleko. Nama je u poslednjoj epidemiji 2017. 18. sa Kosova došla. Prvo je bilo na Kosovu, pa su onda polako preko kontakata, Smederevo je jako blizu, ja bih volela da to ne dođe, ali se bojim da će biti možda ne tih razmera kao što je bilo 2017. 18. jer je ta epidemija sa smrtnim slučajevima uticala na te baš roditelje koje su naša ciljna grupa da vakcinišu decu. Puno dece je, nažalost, preležalo, odrasle osobe su preležale, tako da mislim da i nadam se da ne grešim da ako dođe do proširivanja epidemije, da neće biti tog obima kao što je bila 2017-18. Ali već sad imamo informaciju od kolega iz domova zdravlja da roditelji ne čekaju da budu pozvani jer se sad rade, mislim ne sad, revizija kartoteke je jedan kontinuiran proces gde se stalno pozivaju roditelji koji svoju decu nisu doveli u onom uzrastu kad treba dete da se vakciniša, to je sa navršenih 12 meseci. Već roditelji sad sami, jer se u medijima o tome priča, dovode decu i dnevno se beleži mnogo veći broj vakcinisane dece nego pre ovog dešavanja u Smederevu. Dobro. To je dobro. Kad se kaže, pa evo ta čuvena priča u moje vreme, dakle, vakcina MMR je prvi put se pojavila... Obavezna je od 71. Od 71. A ovaj oblik, ova koja pokriva
od 1993. Jeste. Ona od 1993. Jeste. Dakle, evo, u moje vreme ja sam zaobišla i jednu i drugu. Dakle, ja spadam u te koji nisu vakcinisani. I u moje vreme se sećamo, i to će, verujem, reći mnogo roditelja, sećamo se u moje vreme kad se obolio od malih boginja, onda te odmah vode i hrane te istom kašikom ili sa sestrom bliznakinjom ili sa komšijskim detetom sa idejom, isto važi za zauške, daj što pre ovo da se završi i šta je sad drugačije? Pa u naše vreme je bilo drugačije. Između ostalog nismo imali vakcinu, to je ono što je ključni razlog. A drugo, mislim da je vrlo važno i da shvatimo da u to naše vreme nisu, recimo, roditelji su nisu nosili malu djecu, vodili su ipak malo odrasliju djecu da se zaraze ako se nisu zarazili prije toga. Drugo, mi danas imamo situaciju u kojoj sve ono što se u naše vrijeme zvalo dječje bolesti, u principu sada možemo da spriječimo vakcinama i mislim da je to izuzetno važno jer mi sada imamo jedan potpuno drugi kvalitet, pružamo potpuno jedan drugi kvalitet toj djeci koja se nalaze u razvoju. Znači, oni mogu da usmjere svu svoju energiju i oni koji brinu o njima na to da se ta djeca razvijaju, da su dobrog zdravlja, da uče, da razvijaju vještine i sve ono što spada u tih nekih prvih 1000 dana života, umjesto da budu bolesni. Ali ako mogu da dodam, izvini, Dragoslave, i tada se od morbila isto i u naše vreme, kad nije postojala vakcina, dobijalo zapaljenje pluća, dobijali prolivi koji su umiralo se, dobijali su se zapaljenja mozga, sve je bilo isto. Ali cilj savremene civilizacije je da se pronađu sredstva, a to su vakcine kao najbolje tekovine, da poboljšamo kvalitet života, da ne obolevamo sa rizikom da ćemo dobiti zapaljenje pluća, da ćemo dobiti encefalitis i ostati mentalni bogalji do kraja života. Isto je zato proizvedena i vakcina protiv dečije paralize. I tad je dečija paraliza ostavljala bogalje i sad kad bi neko oboleo bio bi u riziku da ostane invalid do kraja života. Cilj društva kao tekovine je da se nešto, da imamo inovacije koje poboljšavaju kvalitet života, da ne budemo bolesni ako ne moramo. Dakle, iste su morbile bile i sada i onda. Ali taj utisak koji se širi, dakle, sa te strane koje je protiv vakcina i koji ih smatra kao neprirodne, kao ne znam se šta tu ima unutra, a kontraargumenti, mi smo to sve rešavali prirodnim putem, što pre preleži, što je sve okej. I mi nismo znali ništa o tome da tu postoji neka smrtnost, da tu postoje neke teške posljedice. I sad, kad bismo govorili o tome, a šta je tako strašno, još se i zovu male boginje, baš se onako zovu nedužno, male boginje. Zašto je opasno i zašto je važno za te neudačne roditelje da znaju da to nisu baš male boginje i da nisu bezopasne? Pa, ovo što ste vi rekli, u stvari, jednim delom je u stvari posljedica između ostalog tih netačnih informacija koje se šire i kojima se veruje. Znači, definitivno ovo što je rekla koleginica je potpuno ispravno. Problem je u tome što je, to ajde da kažem, bi bila katastrofa za svako normalno civilizovano i napredno društvo da kada postoji tako jednostavna metoda za prevenciju, mi u stvari proživljavamo ponovo ono što su proživljavali, evo, vi i ja, odnosno naša generacija, naši očevi i tako dalje. Ja bih samo sada rekao ovdje jednu rečenicu koja mislim da je veoma bitna, a to je da šta je karakteristika uopšte ovog vremena i što dovodi u stvari do ovakve trenutno situacije, ali ne samo vezano za morbile. Dakle, ja mislim da je ovo jedna situacija koja je problem društveni i sociološki i koja se samo ispoljava kroz ovaj problem javnog zdravlja, odnosno konkretno vakcinacije, upravo zbog toga što je jedna izuzetno vulnerabilna grupa u riziku. Ali ja bih rekao da ovo nije
možda je dominantno medicinski ili pedijatrijski problem, nego je ovo problem uopšte odnosa našeg društva prema vrednostima, suštinskim vrednostima, obrazovanju i vrednovanju obrazovanja i znanja. Dakle, to je ono što je dominantno i zbog čega u stvari je to, ajde tako kažemo, možda previše sve senzacionalistički, jer danas više nema ni jedne vesti, pa čak ni vezane za medicinu koju je pod znacima navode ili bez njih zaočekivati, možemo da interpretiramo na jedan smiren, argumentovan način, onda preduzemo odgovarajuće korake. Ali evo, neko će reći, pa da, ali ovo prvo što vi radite, to je senzacionalistički, evo, odgovarili smo na to pitanje, kako možete da proglašavate epidemiju ako je to 11 slučajeva i kako možete da govorite da je to sad neka strašna drama zato što je vakcinisano 73%. Zato što mi želimo da... Jer mi kao verujemo da je 73% ogromno, ali nama su važni sad argumenti da čujemo zašto je 73% zabrinjavajući malo. Baš zato što su najzaraznija bolest. To vas pitam. Dakle, šta se stvarno, ono, koliko je to zarazna bolest i zašto je 73% malo? Da ne bi naišao na te suve grančice, potrebno je da od 100 dece 95%, 95-oro, od 100 dece potrebno je da 95-oro dece pruži taj bedem virusu. Da on ne može između tih vojnika da nađe suve grančice. A još jedan je fenomen. Mislim, kolege bi sigurno to spomenuli, ali ja ne mogu da izdržim da ne spomenem. Slabeno. Došli smo u društvo, sadašnje vreme, savremeno, da mi ne vidimo ni obolali od dečije paralize, ni obolali od zaušaka, ni obolali ih od malih boginja, zato što je to napravila vakcinacija. I zato što mi ne vidimo te bolesti, pogotovo mladi roditelji, ne boje se. A naši roditelji i u naše vreme, kada su, tada su bile i šestočlane porodice, mislim sa četvoro i više dece, deca su umirala vrlo brzo. U prvim godinama života do pete godine to je desetkovano. Desetkovane su porodice od difterije, od tetanusa novorođenčadi, od velikog kašlja. Dete, ako dobije veliki kašalj u prva dva meseca, ko ptičica se uguši. Ko ptičica, to se dešavalo. E, zato se upotreba vakcinacija. Vakcinacija je, koliki je obuhvat u nekoj zemlji, to je indikator koliko je ta zemlja jaka, koliko ima zdravu naciju. E, mi te bolesti, mi smo bili jedna od zemalja koja je imala jak obuhvat. To stručnjaci, stranci koji dolaze da nam drže predavanja. Naša zemlja je tretirana kao zemlja sa jako dobrim obuhvatom. I to je bilo do nekih 10 godina. Do 11. 12. Mi smo imali taj obuhvat od 95%. I tih suvih grančica virus kad dođe nije mogao da dopre. E sad se ne vide te bolesti i sad mlade generacije sumnjaju u vakcinu zato što nemaju straha jer ne viđaju smrt od tih bolesti. I ove im ne umiru. Naše majke, moja mama i njene majke su gubile decu od velikog kašlja, od tetanusa, od morbila. I vakcina je učinila da toga više nema. Čini mi se, profesor, da je ovo važno da ovde ostanemo na ovome što je sad doktorka Begović pomenula. Upravo to, vakcina je žrtva svog uspeha. To je jedna rečenica. Dakle, i vi ste to pominjeni da zapravo kad se gleda ta statistika da je najveći broj onih koji su odbrani da se vakcinišu protiv COVID-a među mladom generacijom i vi ste napravili tu analogiju da će zapravo ta ista mlada generacija je ta koja sada odbija da vakciniše decu MMR vakcinom. Je li to zasnovano na vašem utisku ili na logičnom i naučnom istraživanju? Ne, ne, to je vrlo jasno izašlo kao jedna od najjačih lekcija iz COVID-a. Prvo, COVID je najmasovnija vakcinacija koja se ikad desila. Znači, sve ono što je bilo 70. godina kada se radila eradikacija variole, koja je jedna od bolesti koje su desetkovale stanovništvo svijeta svakih par decenija, COVID je, mi smo za vrijeme COVID-a vakcinisali neuporedivo više ljudi, bez obzira što smo mi na tom nekom globalnom nivou još uvijek ispod 50%. Drugo,
Ono što je COVID vakcinacija donijela, to je da su te ciljne grupe za vakcinaciju bile proširene na od, znači, djece od 12 godina pa do najstarijeg stanovništva. Znači, svi su na neki način bili uključeni u to ili svi su na neki način trebali da budu uključeni. Ono što se pokazalo, pogotovo kod nas, prvo, mi smo tu ispod 50%, znači mi smo tu negdje na nekoj ivici, niti smo uspješni, niti smo neuspješni. One zemlje koje su imale 70% obuhvat COVID-a, vrlo jasno se stanovništvo opredijelilo za vakcinaciju i tu pitanje ima mnogo manje nego u zemljama gdje, kao u našoj zemlji ili drugim zemljama u kojima ta vakcinacija u suštini nije bila tako uspješna. I sad se vraćamo na ono kad pogledamo koje su to grupe u našoj zemlji koje su najnepovjerljivije prema vakcinaciji, koji imaju najviše pitanja vezano za, koji su imali u stvari vezano za COVID vakcinaciju. To su prvo mladi, koji treba da budu mladi roditelji, koji treba da prenesu svoje djeci, koji su... I ajmo da mislimo, da, čini mi se da ovo što je rekla doktorka Begović, da je ovo zaista važno i na početku ste svi rekli da nam je to ciljna grupa. Pa dajte vi ima, koji je argument za njih? Ne, ključno je... Ovo je dobar argument, ne, vi niste videli, vi ne znate, zahvaljujući vakcinama, vi ne znate šta može da se desi. A šta bi bio vaš argument? Ovo čemu, ove suve grančice o kojima je Ivana govorila, to su prvenstveno najmlađa djeca. I sad, kad dolazimo do ovih 95%, mi znamo da će 9 od 10 djece koji dođe u kontakt s virusom razviti bolest ako nije vakcinisano ili ako nije preboljelo vakcinaciju. Ako bi imali 95%, širenje među djecom ne bi bilo moguće jer bi se virus jednostavno izgubio u stanovništvu. Postoji jedna grupa djece, to je mali procenat, ali vrlo važan procenat djece koja ne mogu da dobiju tu vakcinaciju zato što imaju neke pridružene morbiditete, neke druge bolesti, neka druga stanja. I mi imamo obavezu da zaštitimo i tu djecu. I tu djecu štitimo kroz taj visok obuhvat, znači druga djeca će jednostavno omogućiti da ta djeca koja ne mogu da prime vakcinu budu zaštićeni. Iako mi imamo 74, koliko u ovom trenutku imamo posto vakcinisanih, to nije dovoljno. Znači, reći će, taj mladi roditelj će reći, mene zanima, evo, ja jesam odgovoran i sve, ok, ali mene sad zanima, ukoliko je 75% djece vakcinisano, ja sam odlučio da preuzmem odgovornost i da moje nije vakcinisano. Kako ono može da ugrozi tih 75%? 74% je samo jedna generacija dece u drugoj godini života. Prethodnih generacija kojih isto bilo po 80 ili, znači, iz prethodnih generacija se nakuplja. Mi kad kažemo 75%, to je samo za decu koja su trebala da prime, koja su se rodila pre 12 meseci i koja su sad stekla obavezu da između 12. i 15. meseca prime vakcinu. A takve dece bilo i prethodnih i čim se nakupi dovoljno tih suvih grančica, buknuće epidemije. I mi zato apelujemo. Roditelj kad kaže ja neću svoje dete, ne može, treba da razvijamo tu kolektivnu svest, da razmišljamo o roditeljima koji bi želeli da vakcinišu svoju decu, ali zbog nekih osnovnih bolesti od kojih njihova deca boluju, ne smaju da prime MMR živa vakcina i ne može da se da svakome. Dakle, to neko nevakcinisano dete koje roditelj neće da vakciniše prosto zato što neće, a nema ni jednog razloga ovog o kome govorite, on ugrožava ovo dete koje ne sme biti vakcinisano. Apsolutno. Da probam da budem jasan ovdje. Mi imamo cilj obuhvat svim vakcinama do 95%. Mi imamo niži obuhvat i ostalim vakcinama. Mi govorimo o MMR-u zato što znamo upravo da su morbile ona bolest koja će se prva javiti, da su morbile ona bolest koja će se najbrže širiti i mi se nadamo da nećemo imati veliki kašalj, da nećemo imati ove druge bolesti i da ćemo napraviti neku akciju među vremenu koja će nam omogućiti da promijenimo situaciju.
Ovo drugo što ste spomenuli, ugrožavanje druge dece. U Americi se desio slučaj koji je u suštini promijenio čitavu sliku vezanu za obaveznost ili neobaveznost kad se radi o vakcinama, o morbili vakcinaciji. Naime, otac djeteta koji je imalo imunodeficijenciju, što bi značilo? To bi značilo, znači, oslabljenu mogućnost da razvije imuni odgovor kad primi vakcine. Dijete koje je ranjivije, to će me profesor sad oboriti na ispitu, ako ne kažem kako treba, znači, dijete koje je ranjivije... Govorimo o štetnim posljedicama vakcine. I dijete koje ne može da primi ovu vakcinu, jer ovo je jedna od živih vakcina, postoji neka kontraindikacija, znači, za taj mali broj djece. Otac je tužio i rekao je ovako. Tužio je druge roditelje. I rekao je ovako. Vaše dijete će donijeti morbile u obdanište, jaslice. Zarazit će se druga djeca koja nisu vakcinisana. Ali ta djeca će da prežive. Moje dijete, ako se zarazi, moje dijete neće preživjeti. I to je bilo na sudu u Americi i tu se... To je bilo prije 6 godina sada i to je bio jedan slučaj koji je zaista napravio jednu ogromnu razliku u gledanju na vakcinacije kada se na osnovu tog slučaja otvorila mogućnost da morbile budu jedna od obaveznih vakcina. Pa su postale obavezne u Italiji, pa su postale obavezne u Njemačkoj, pa je masa zemalja prihvatila ono što mi isto tako imamo. I ono još nešto što opet govori o tome koliko su te morbile, koliko je naš fokus na morbile opravdan. Mi imamo tu situaciju da vi treba da kao roditelj donesete potvrdu da je vaše dijete vakcinisano kad ulazite u jaslice, kad ulazite u školicu ili već gdje. I sad se i s tim pravi problem jer se i to zaobilazi na razno razne načine. Vi nemate obavezu da donesete recimo da je vaše dijete vakcinisano protiv velikog kašlja. A upravo zato što su morbile takvo oboljenje koje se zaista najbrže širi i koje je nama prvenstveno briga u ovom momentu. Ali pogledajte sad, evo to ću sad pitati vas. Dakle, imamo taj stvarno jedan dosta konfuzan moment. Znači, vakcinacija MMR-om je obavezna. Ne možete da upišete dete po zakonu u obdanište, ni u školu, ako nije vakcinisano. S druge strane, se to pominje, postoje vakcine koje bebe dobiju u porodilištu u prvih mjesec dana. To su koje vakcine? Prvog dana. Prvog dana. Prvog dana, BCG, koje još? Protiv hepatita. Protiv, I to ne pita niko roditelj o saglasnost. Pa, u načelu, majka, odnosno porodilja, kada dolazi u porodilište, ona potpisuje jedan dokument da je saglasna sa svim procedurama koje će biti sprovedene. Tako da to u načelu... To nije naglašeno u toj proceduri da tu spada moguće, i vakcina. Moguće je, ja ne znam tačno šta piše, ali svakako tu saglasnost potpisuje. I interesantno je upravo što vi kažete. Jel postoji neko dete, postoji neka majka koja je rekla čekaj, ja ne znam. Postoje, roditelji koji potpisuju. Postoje, koje izričito ne žele to da potpišu. I ne samo to, ne samo da ne žele da prime vakcinu, nego se na rođenju daje recimo i K vitamin koji u kasnijem nekom neposrednom životnom dobu koji sledi do prvih 12 nedelja života sprečava potencijalno patološka i, da kažem, smrtonosna krvarenja, one odbijaju da prime i K vitamin. Tako da onda, ajde da kažem, tu neka alternativa postoji da se da na usta K vitamina. Hoću da kažem da su to ljudi koji a priori sve odbijaju. Ali to nije neka većina, to nije neki... To je veoma mali. Ali ono što ja vas hoću da pitam, kako je došlo uopšte do toga? S jedne strane, vam je zakonom obavezno, da li onda, kako je došlo do toga da se za pedijatar pita
za MMR vakcinu, da li ste za ili ne? Ne bi trebalo da pita. Ali on pita. Ne bi trebalo da pita. Pedijatar samo kaže, vaše dete je zdravo, sada je vreme da primi vakcinu. A šta se dešava u praksi? Dešava se, dakle, u praksi, upravo ovo što se ja pokušao da kažem, pa da uopštim priču, da to nije samo isključivo medicinski problem. Ali nemojte da uopštavate sada. Ali moram da kažem, zato što jednostavno ne postoje jasne konsekvence za one koji ne poštuju zakon o zdravstvenoj zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti, koji upravo podrazumeva ovo što smo mi sada rekli, a to je da dete mora da bude vakcinisano da ne bi zarazio. I moram da kažem, ne umiru samo ovi imunokompromitovani. Nažalost, jedno od 500 će umreti i onih koji su, da kažem, deca koja nemaju neku urođenu imunološku deficit ili bilo šta. Ali bez digresija. Dakle, neko njima omogući da na neki način uđu. Najčešće je to neka takozvana privremena sprečenost za vakcinaciju, jer ona u načelu postoji. Kada vam je dete prehlađeno ili zbog nekog drugog razloga u tom trenutku, iz medicinskog razloga, ne može da primi vakcinu, on donese tu potvrdu da je tog trenutka sprečeno, uđe u školicu, ako tako mogu da kažem, posle to više niko ne kontroliše. Dakle, ja sad ne želim da svalim na bilo koga, ni na vaspitače, ni na te pedagoške ustanove i tako dalje, ali to jeste činjenica. Činjenica je takođe da čak i kada neki pedijatar vrlo savesno prijavi nekoga roditelja koji odbija da vakciniše svoje dete zdravstvenoj inspekciji, prema podacima kojima raspolažem, sud je gotovo uvek i isključivo na strani roditelja. Dakle, ne postoji jasan mehanizam, ako tako mogu da kažem u najširem smislu reči, nagrade za oni koji poštuju zakon i pravila i kazne za one koji to ne poštuju. Ali evo, ja vas sad pitam vas kao roditelj. Dakle, ako vi kao pedijatar meni postavljate to pitanje, da li, šta mislite, da li ćemo da ga vakcinišemo, jel hoćete MMR ili nećete? Ne, pedijatar, kako da kažem, kada se radi o obaveznoj vakcinaciji, on ne postavlja to pitanje. Ali koliko ja razumijem, u stvarnosti se dešava da postavlja i da je glavni argument ovih roditelja koji klevaju, da si ti siguran u to, ti mene ne bi pitao i ne bi meni davao šansu da ja procenjujem i da se konsultujem sa internetom ili sa ne znam kim, da li to treba ili ne. Dakle, utisak je da je zdravstvo dozvolilo na MMR-u da roditelji sami donose odluku o tome, što nije dozvolilo za BCG, iako vi sad govorite da se i to dešava, ali što postoje vakcine koje deca dobiju prvi dan kad se rodi, niko te ništa ne pita jer se zna, struka je rekla na celom svetu, to tako mora biti. Da se ovde desilo nešto novo ili ja grešim? Mislim da grešite, da ne pitaju se roditelji jel želite, jel hoćemo to, je možda, ne znam ko vam je to rekao, ali to ne ide tim putem. Priča uopšte dete, ne ide to tako. Evo, izvolite, vi ste pedijatar. Priča nije uopšte toliko jednostavna. Prvo, zbog toga roditelji pitaju ukoliko se radi o preporučenoj vakcini. Ukoliko se radi o obaveznoj vakcinaciji, onda ne pitaju. Dakle, ne treba da pitaju i ako pitaju, greše. Kada je u pitanju preporučena vakcina, onda da, onda je to druga priča. Postoji još jedan problem koji sam već spomenuo, a to je što već spomenuti zakon o zdravstvenoj zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti je u suprotnosti sa zakonom o pravima pacijenata, gde, dakle, po zakonu o pravima pacijenata, roditelj ima pravo da odluči o tome da li će njegovo dete biti vakcinisano ili, odnosno, da li će dobiti vakcinu ili ne. I onda ponovo kažem, i opet se vraćam na sam početak, ovo nije, možda je, po mom mišljenju, i manje medicinski problem, pedijatrijski, koji se i ne može se rešiti u ordinaciji pedijatra. Znači, on zahteva angažman čitavog društva na svim mogućim slojevima koji zadiru u ovo pitanje i koje je vrlo kompleksno. Profesore, evo, doktorka je postavio pitanje da ne znam od koga sam to čula, od vas sam to čula i to sam čula u vašem javnom nastupu. Ne, dakle, nisam... Dakle, da postoje pedijatar, da je mnogo bitna ta edukacija pedijatara i da li će pedijatar postaviti pitanje šta mislite o ovoj vakcinaciji ili će reći u četvrtak u dva je ovaj termin?
Jeste kompleksno pitanje i očito je da se tako, da to postoji, jer mi imamo dijelove zemlje gdje je 24% obuhvat. I to je, na primjer, Novi Sad, dakle vi dolazite. I ako je tako, kako vi govorite, ako su pedijatri vrlo savjesno radili svoj posao, kako je moguće da 24% u Novom Sadu je samo vakcinisano? I postoji ovaj legalni moment koji se vrlo često kod nas interpretira kao što se sve vrlo često banalizuje, ali taj okvir je mnogo širiji od našeg zakonodavstva. Kako postoji zakon o pravima pacijenta, u istom zakonu o pravima pacijenta postoje recimo i obaveze koje su vrlo jasne. Naša zemlja, sve zemlje Evropske unije, u stvari sve zemlje svijeta osim Somalije i Sjedinjenih Američkih Država su usvojile konvenciju o pravima djeteta. U konvenciji o pravima djeteta imate jednu visoku kategoriju koja se zove najbolji interes djeteta. Taj najbolji interes djeteta treba da se na nekom visokom nivou odluči šta je i onda se smatra da isključivo profesionalci mogu da sude o tome. Kad država donese da je nešto najbolji interes djeteta, onda tu više nema diskusije sa roditeljima koji su profesionalci recimo u nekoj drugoj oblasti, ali ne po pitanju zdravstva, ne po pitanju recimo zaštite bilo kojih drugih prava djeteta. I na kraju postoji još jedna kategorija koja je usvojena i u našem zakonu, a to je svako dijete ima pravo na najbolju moguću uslugu. Vakcine, vakcinacija, MMR vakcina spada u najbolju moguću uslugu. Ona spada u najbolji interes djeteta. I sad mi moramo da budemo vrlo jasni da vakcinacija jeste obavezna, roditelj ima pravo da odbije vakcinaciju, ali onda bi trebala inspekcija da radi s tim roditeljem, da razriješi te neke njegove dileme i da pomogne roditelju da donese odluku. A da li to znači da je roditelj u stvari time što je potpisao ili doneo odluku da neće da mu se vakciniše dete? I ukoliko zakon taj nije samo na papiru, da li je taj roditelj obavešten o tome da je istovremeno potpisao i da ne želi da mu dete ide u školu i da ne želi da mu dete ide u obdanište? Jer ako zakon propisuje da ne možeš u školu i obdanište ako nisi vakcinisan, znači roditelj potpisao sve to. Jeste, to znači to u principu. Ali on svoje dete osudio da neće moći da bude upisano. Ali to se isto u praksi ne dešava. Sad se dešava da pojedini roditelji uspeju da srede potpis da im je dete vakcinisano. A ovo što pedijatar pita, ne desi se to da pedijatar pita. Dete bude kod pedijatra kad je bolesno i normalno onda tad neće biti vakcinisano. A onda kad bude pozvano da dođe na vakcinaciju, roditelj kaže dete mi je od sinoć ima temperaturu ili povraća. Doći ću pri sljedećem pozivu i na taj način odlaže, da ne kažem eskivira. Svaki put kad bude pozvano, to su pozivi telefonom, roditelj kaže da, ali sad ne mogu da dođem jer mi je dete povraćalo i ima temperaturu. I ne može, on tako stalno odlaže dolazak od pedijatra. Neće se desiti da u pedijatrijskoj ordinaciji retko kada dođe zdravo dete, osim ako je stvarno roditelj savjesan pa vodi na sistematski pregled, takvi roditelji i prihvate vakcinu. Nego oni na taj način preko telefona kažu dete mi ima proliv ili od sinoć povraća, doći ću sljedeći put. Dobro, ali ja sam razumjela da u vašim strategijama je sada najvažnija obuka za pedijatre i da vam sva istraživanja pokazuju da je najveće poverenje zapravo u pedijatra, da roditelji, ali ako je tako, šta se onda dešava? Ako imaju poverenje u pedijatra, a vi kažete da nijedan pedijatar nikada nije doveo u sumnju vakcinaciju, zašto je onda 24%, recimo u Novom Sadu? Evo ja, sad to, meni uvek najteža pitanja, ali hoću da kažem... Nije, samo se vi žalite. To je zaista veoma teško definisati. Jednim delom je odgovor onome što ste
ste vi pitali, po mom mišljenju, profesora Popovića, zašto je u stvari najmanji obuhvat vakcinom protiv COVID-a među ovim mladima. Dakle, ti mladi ili malo stariji, gde je možda samo za nijansu veći obuhvat, spadaju u te roditelje koji treba da dovedu to dete. Znači, on definitivno, znači, on se ne informiše kao vi, profesor Popović i ja, nije se informisao, nije učio iz konvencionalnih udžbenika, literature i tako dalje. On se informiše pre svega sa interneta, sa društvenih mreža i tako dalje. Dakle, argumenti koje ja kao neko ko je učio klasičnu medicinu, medicinu zasnovanu na dokazima, ponekad deluju mnogo manje zavodljivo od argumenata protiv vakcine koju taj roditelj pročita na nekome sajtu gde je neki veliki borac za slobodu, prava i koji se užasno brine za našu decu napisao nešto, makar šta. Dakle, to je nešto što je činjenica, što po mom dubokom ubeđenju ne dozvoljava da se sva odgovornost, ja nisam predsednik sindikata pedijatara, ali definitivno sagledavam, zato vas pitam. Da, znači pokušavam da sagledam priču na jedan realan način. Postoji još jedan segment koji sam sad ja dužan ovde da kažem, a to je da način vođenja evidencije bi možda trebalo donekle izmeniti. Evo zašto? Zato što prema podacima koje sam ja pripremajući se za ovu emisiju do kojih sam došao, to je da je to godište 2020. koje je trebalo dobiti 21. sa kojim mi raspolažemo tih 25%, umeđu vremenu se njih preko 30 i nešto posto vakcinisalo. Znači, u toj generaciji sad taj obuhvat negde 56-57. Ali mi to nemamo. Zato kažem da je priča vrlo kompleksna i da zahteva, ako hoćemo da je rešimo, možemo da rešimo vrlo jednostavno, nekim prinudnim merama, da neko lupi šakom o sto, recimo, kao kad je to zaista bilo 2017. 18. kad je ministarstvo se angažovalo, kada je onih 14 ljudi podneta krivična prijava, by the way, nikom ne znamo šta se desilo sa njima i tako dalje. Ljudi su se uplašili i to je rešenje ad hoc koje možda ima efekat jednu ili dve godine. Ali trajno rešenje zahteva jedan angažman čitavog društva na svim nivoima od polaska u tu školicu, obrazovanja i tako dalje, odnosa u krajnjem svih prema tom pedijatru. Pedijatar ne može drži motivacion govor za nekoga ko se pre toga tri dana informisao na mračnoj strani interneta i onda došao da kaže svoje argumente. Dobro, ali sad sam u Srbiji, radio sam u velikom broju zemalja. Ono što je meni jako bitno i što želim da istaknem kad se govori o obaveznosti vakcinacije. Ja volim da gledam obaveznost vakcinacije kao nešto na što se i država obavezala da obezbedi to djeci. Znači, da obezbedite svima dobru vakcinu, da obezbedite svima uslugu, znači pedijatra, drugog zdravstvenog radnika koji će vam tu vakcinu dati i da obezbedite sve informacije koje su roditeljima potrebne da razreše sve te neke svoje dileme koje bi oni mogli da imaju i imaju. Znači, taj jedan paket vakcinacije ne može bez informacije. Da li smo mi dovoljno aktivni u tome? Sigurno nismo, jer nam se dešava ovo što nam se dešava. Kad kažete mi, koji mi? Mislim na kompletan zdravstveni sistem, znači na ovaj sistem koji pruža tu vakcinaciju. Znači, ja tako gledam tu obaveznost prvenstveno. Onda postoji ta obaveznost roditelja gdje se roditelji, mislim da problem je u samoj riječi, da li je nešto obavezno ili ne, pa se svi odjednom, ovo što kaže profesor Konstantinidis, ovo, javljaju se svi ti neki borci za slobodu odjednom kad se radi o vakcinaciji, a nema ih tamo kad su druga pitanja koja su isto tako jednako, možda i još važnija. Znači, informacija je nešto. E sad, šta je još ključno u onome zašto vakcina nije samo pitanje, vakcinacija nije samo pitanje zdravstvene struke? Između ostalog, zato što je nama potreban
taj neki širi konsenzus i za tu razmenu informacija i za povratak te neke društvene norme koju smo mi izgubili kad se radi o, uopšte o zaraznim bolestima. Mislim da mi imamo i da se to pojavilo, pokazalo za vreme COVID-a da mi lutamo kao guske u magli, mislim, kad se radi o tome da su se sad odjednom pojavile neke vrlo retrogradne stvari. I smatram da oni koji su vrlo aktivno radili na takvim stvarima mogu da budu vrlo zadovoljni, jer evo, imali smo COVID, sad imamo ovo komorbila, imali smo tuberkulozu. Mislim, svašta nam se nešto dešava što nam se ne bi trebalo dešavati. Ali postoji jedan resurs koji je bitan i njega smo spomenuli ovde. Bilo koje istraživanje koje je rađeno po pitanju ko ima najveći uticaj na roditelje po pitanju vakcinacije, uvijek izlazi da su to pedijatri. Znači, na tom odnosu između roditelja i pedijatara treba da se gradi to nešto novo. Pa dobro, to je moje pitanje. I u tom nečemu novom je vrlo važno da su pedijatri sami načisto sa sobom i da vrlo jasno i jednostavno preporučuju tu vakcinaciju. A mislim da je to obaveza svakog pedijatra, jer se radi o intervenciji koja je pored čiste vode spasila najviše života u istoriji medicine. To je moje pitanje. Doktorka me pitala otkud mi to. Da, to sam čula od vas. Dakle, očigledno postoji neki problem u komunikaciji pedijatara i roditelja. Mislim, i UNICEF, gde je profesor Dragoslav bio, radi se na tim edukacijama gde treba da se pomogne pedijatrima u toj komunikaciji sa roditeljima koja je za neki izvestan period izgubljena. Ali i sama epidemija koja je bila pre 4 godine već je uradila dosta. Znači, opet ovo pričam da roditelji dok ne vide plaše se vakcine. A kad vide da je njegovo dete ugroženo više ili manje, kad neko umre iz okruženja, slučajno i dete ili odrasla osoba, od tih malih boginja se umire, od malih boginja je komšijsko dete zaglavilo u bolnici. I to već, što kažem, čim se vide, čim je to u neposrednom okruženju kao neposredna opasnost, to već samo po sebi mi smo imali obuhvat te dece u drugoj godini 2018. ne 95. 98. na teritoriji Beograda. Hoću da vam kažem da vrlo brzo se zaborave bolesti kad ih nema i opet vakcina je ta na udaru. Sumnja se u kvalitet vakcine. I ovaj argument je vrlo ubedljiv, ali vi također... A mi stalno pričamo, izvinite, samo još to da dovršim. Lako ćemo da uzemo neki brufen, neki paracetamol, boli nas glava. Danas sam dobio temperaturu, daj one hemomicin iz kućne apoteke. A mi želimo da stalno pričamo i možda smo i dosadni, ali ja od toga ne odustajem, da je vakcina najrigoroznije kontrolisan imunološki preparat. Vakcina koja se daje zdravima se mnogo rigoroznije kontroliše, dobija pre upotrebe sertifikat o zdravstvenoj ispravnosti i to je sve se sprovodi u našoj zemlji kao i u svim drugim okruženjima. Uopšte nismo u odnosu na to nešto što zaostajemo za sve. To je, plaše se nečega što je mnogo rigoroznije kontrolisano nego lekovi za kojima šakom i kapom koje se uzimamo, kupujemo, na neki način dolazimo i do antibiotika i ako ne treba da uzemo dok se ne konsultujemo sa lekarom, mi već to tako olako prihvatamo, a bojimo se vakcine. Ali da ne pređemo olako, to je fenomen. Što ste svi svesni da je jedan od ozbiljnih problema i razloga za nepoverenje roditelja u MMR vakcinu, a to je to uverenje da je ona direktno povezana sa autizmom. I sad, dakle, gledala sam nekoliko vaših nastupa i mogla bi da zapišem da je vaš refren to, ono, ne, ono, potpuno je bezbedna. Gledala sam, slušala sam vas. Dakle, vi svi govorite o tome da govorite o tome već 10 godina i više od 10 godina. Ali da to ne vredi. Ali hajmo da vidimo to. Napravljena je velika šteta, to nije, to se o tome se pričao, to je jedna od najvećih laži u medicini. Ali ona traje dan danas.
danas, ili tako? A, eto, to vam kažem koliko je to ostavilo odjeka. I mi se zato, ja sam zato i došla u emisiju, zato što ja ne odustajem. Ja ne odustajem, moja misija, ja ovaj posao koji radim, duboko verujem u sve što pričam. Ja sam svoje dete vakcinisala među prvima protiv COVID-a. Čim je dozvoljeno da se vakcinišu deca starije od 12 godina, imam jedno dete. Odmah sam ga vakcinisala i ne odustajem od toga. I stalno ću pričati. I na poslu, ja nisam u prvoj liniji u kontaktu sa roditeljima, ali mi imamo naš infosajt, imamo telefone, imamo roditelji koji dolaze da vakcinišu ili da pitaju. I HPV vakcina je jedna vakcina koja je, da kažem, od skora u široj upotrebi kod nas jer je skupa, ali je država sad obezbedila novac za nju. Ja od toga neću odustati. Ali dajte da se držimo na ovom autizmu. Autizam je najjedno... Dakle, nemojte da odustanete ni da milioniti put ponovite sada. Zašto? Istraživanja, to je bila falsifikat. Taj doktor Wakefield koji je objavio rad, koji nije imao reprezentativni uzorak dece, koji je potplaćen od strane advokata da dokaže da bi se proizvođači MMR vakcina platili odštetu, 2004. godine je istraživačko novinarstvo pomoglo da se otkrije šta je bilo u pozadini tog rada. Doktor je izbačen iz, oduzeta mu je lekarska licenca, izbačen je iz komore lekara Velike Britanije, ali je odjek ostao. I svi mi koji se zalažemo za vakcinu, znači epidemiolozi, pedijatri, stručna javnost, to je toliko ostavilo odjeka, to je neki fenomen, to bi se psiholozi verovatno znali da daju neko objašnjenje, ja ne znam. Ali to je ostavilo takvog odjeka, a urađene su studije na preko 14 miliona dece od raznoraznih organizacija, znači finansijeri su bili različiti, nije bilo nikakvog interesa i dokazano je da veze između autizma i MMR vakcine ne postoji. Bolje je da se sad sredstva finansijska ulažu i ulažu se naravno, da je autistični spektar poremećaja, znači tu postoje vrlo slojevita bolest, i koja je puno faktora jer doprinosi uzrok autizma nije jedan razlog, nego se to već i u toku začeća neki faktori su odgovorni da se i pre davanja, i pre nego što se to manifestuje, a slučajno se manifestuje baš u vreme kad dete progovori, kad pokazuje veću društvenu komunikaciju, to je baš vreme kad se dete primi MMR vakcinu. I to je samo vremenska povezanost, ali ne uzročna. Autizam se može dokazati i u mlađem uzrastu. To kolega pedijatar mnogo bolje zna od mene. I mi sve vreme to hoćemo da pokažemo. Meni je žao svakog roditelja koji ima autistično dete i koji to priča drugim roditeljima da je njegovo dete zaćutalo posle MMR vakcine. I to naravno da ostavi trag na druge roditelje da se uplaše da će se to desiti i njegovom zdravom detetu. Ali mi se trudimo i zato sve vreme pričamo da su toliki istraživači i tolike studije dokazale da nema nikakve uzročne povezanosti. Da je to samo vremenska povezanost. Znači, vreme kad se daje MMR vakcina je vreme kad roditelj primeti kod svog deteta te znake koje će posle kod lekara dobiti dijagnozu. Da li se pojavilo još nešto kao od nečega što je zvučalo uverljivo, od toga što roditelji govore, ovi za koje kažete da nisu antivaksiri, nego su prosto uplašeni. Šta ste čuli od tih argumenta, od čega su uplašeni, osim od autizma kao glavne i najviše stvari, ali kad govore... Definitivno najviše od autizma. Priča se o tom nekom štetnom efektu žive. Recimo, evo, interesantno je to da je promoter te ideje kako je živa u stvari nešto što uzrokuje, pa između ostalog, eto, i autizam bio Robert De Niro i on je to pripisao za svoje dete činjenici da je živa u stvari bila ta.
Ja moram da kažem da je to potpuno netačno. Znači, to su toliko male količine žive koje se izbacuju u nepromenjenom obliku da ne postoji ni teorijska mogućnost da ona naškodi detetu. I reći ću to sad samo kao primer. Mi, ukoliko bi pojeli 2 tuna steka mesečno, izvesno bi uneli veću količinu žive nego što se nalazi u toj vakcini protiv morbila. Dakle, ponovo kažem, to su argumenti sa kojima struka ne može da ide izađe na kraj. Vi sa jednim vakserom ne možete izaći na kraj. Iz jednog prostog razloga što on to je kao kad bi sad skupio recimo nas četvoro, petoro sa velikim nosem i da smo vakcinisani, da kaže evo sada i Đorđe i svi ovi pored njega imaju veliki nos. Ovo sada je šala, ali definitivno je taj nivo argumenata kojima se oni koriste. Ali kad kažete ne vredi taj razgovor sa antivaksinom, šta može? Pa ja ponovo kažem, može se i mora se pozivati na struku, isključivo na ono što smo mi učili sve vreme, ono čemu smo mi posvetili ceo svoj život, to je ta medicina zasnovana na dokazima. Nema čarobnog štapića, samo mi tu ne možemo bez medija. Ne ovog medija. Ja sam sklon da to kažem, možda neopravdano. Ja ne mogu da kažem da pedijatar nije odgovoran. To bi bilo potpuno besmisleno reći da nije pedijatar u ordinaciji odgovoran. Ali definitivno, sasvim sigurno, nije njegova uloga presudna zato što se to dešava. Nema čarobne rečenice. Jednostavno, oni će naći neku novu rečenicu. Ali evo, ja insistiram da ne govorimo o antivakserima. Govorimo o ljudima koji nemaju, i vaše istraživanja takođe govore, čini mi se i vaše, da nema nikakve veze sa stepenom obrazovanja, da je stvar u nečemu potpuno drugom. A onda imate, i onda verujem da sad gledalci ti koji su sumnjičavi, neopredeljeni, govore, ma dajte, molim vas, pa ne moramo da idemo daleko, ajmo da svratimo do Narodnog fronta i do 600 dece koji su primili fiziološki rastvor umesto vakcine, a pritom, Bogu hvala, to je bio samo fiziološki rastvor, a moglo je da bude i nešto drugo. Srećom je sve bilo bezbedno. Ali kako vi sad nas ubeđujete, verujte struci, kad onamo... Šta je uradila struka? Vi ste upravo rekli ono što ja govorim sve vreme, a to je da to nema veze s BCG vakcinom. BCG vakcina je super, ali sistem postavljen tako da su oni, nažalost, dobili tu vakcinu. To je posledica mnogo stvari. Između ostalog, ja se mogu tu priču čitavu da razvijem, nedostatka zdravstva, nedostatka kadrova u zdravstvu, nedovoljno kvalifikovan kadar u zdravstvu, jedna priča koja opet angažuje čitav neadekvatno obrazovanje, kurs za medicinsku sestru koji traje 6 meseci, znači da li može neko za 6 meseci da nauči sve to što treba, pa onda ne može ni da zna kako treba da izgleda taj rastvor za BCG vakcinu. I onda ne treba kriviti tu sestru jer ona nije imala prilike da ovaj sistem joj obezbedi način kako će ona da bude dovoljno kompetentna da bi radila svoj posao i u krajnjem imala odgovornost. Ali kako ćete kriviti tog roditelja koji nema poverenja? Kako ćemo kriviti roditelja koji nema poverenja ako vi sad govorite da imamo kadar koji se obučava za 6 meseci? Ne, definitivno postoji potreba za jednom promjenom stava među mnogim zdravstvenim radnicima, jer ovde mi govorimo o jednoj mi ovde govorimo i o promociji jedne intervencije koja štiti tu decu i od bolesti i od smrti, i mi moramo u takvoj situaciji da se postavimo aktivno, a to su neke stvari u kojima koji se ne uče na fakultetu. To je nešto što bi trebalo da bude i dio neke kontinuirane edukacije zdravstvenih radnika koja se iz različitih razloga nekad odvija, nekad se ne odvija, a očito da treba da razgovaramo više i treba... Potpuno, mislim da se jako promijenili stavovi i roditelja i društva po masi nekih pitanja. Evo, mi smo sad ovdje govorili to da ljudi više postavljaju pitanja o kvalitetu
proizvoda koji se koriste, ljudi postavljaju pitanja vezano za njihova prava i mi vrlo jasno vidimo da je to sve eskaliralo čak i prije pandemije sa pojavom društvenih mreža. Ali ne treba lamentirati na tome da su nam društvene mreže unijeli zabunu. Mi treba da imamo kapacitet u zemlji koji će se angažovati sa društvenim mrežama da se radi na pitanje i mi to nemamo. Mislim, tu moramo da budemo načisto. Taj kapacitet je šta? Taj kapacitet bi trebali... Lekari... Tu bi trebala da postoji služba kao što postoji u masi drugih zemalja koja se recimo aktivno angažuje na društvenim mrežama kad se pojavi neka poluinformacija, kad se pojavi neka lažna vijest. Ali kako kad se vama društvenim mrežama aktiviraju lekari? A to je sad jedna... Za antivaksersku priču. Nažalost, to je sad jedno drugo pitanje i kao i ovo pitanje sa MMR-om, to nije samo, nažalost, fenomen koji je u Srbiji, nego je to nešto što se javilo u masi drugih zemalja, ne opravdavam ovde nikoga, i mislim da je apsolutno nedopustivo. Ja sam vidio juče da je, recimo, prekiče u stvari da je ova Ljekarska komora Hrvatska tužila dvojicu profesora medicinskog fakulteta za njihov rad na podrivanju napora na vakcinaciji protiv COVID-a. Mi smo imali ove nedelje saopštenje Srpskog ljekarskog društva, koje ja zaista podržavam saopštenje, u kom se vrlo jasno kaže da oni traže da se sankcionišu oni koji aktivno rade protiv vakcinacije. To su sad, da kažem, neki novi, nadam se, neki novi vjetar koji treba da vidimo ovde. Ja sam gledao pomoćnika ministra Đerleka prekiče na televiziji, on je rekao da će da se pojača inspekcijski rad, jer je to nešto što nije bilo dovoljno u prethodnom periodu, ali sve je to potrebno, znači ta jedna sveobuhvatna akcija je zaista potrebna da bi mi ovde došli do one prave poruke i da bi u stvari shvatili šta je to što svi treba da radimo. Nekad su te poruke jednostavne, ali te jednostavne poruke do njih i najteže doći. I dobro, pre nego što završimo ovaj krug, evo samo doktorka, jedno pitanje za vas. Znači, ono što se pojavljivalo i kad je krenula cela priča oko COVID vakcinacije i kad su se pojavljivali ti dueli antivaksera i vaksera, setim se jednog razgovora gde je jedna doktorka pedijatar, antivakserka, postavila pitanje doktoru vakseru i rekla, ok, evo pristajem, ja ću da vakcinišem svoje dete pod uslovom... Kojom vakcinom, vicinite, MMR-om? Ne, tada COVID, govori se o COVID-u. Ali jedini način da pristanem da vakcinišem dete je da vi kao pedijatar potpišete odgovornost za to. I da je to jedan od argumenta i za MMR. Ako ja treba da odgovorim na pitanje hoću ili neću, da li biste vi kao pedijatar pristali da potpišete odgovornost da je to bezbedno? Da. Da je MMR bezbedan. I onda će većina pedijatara reći ne, neću ja to potpisujem zato što to prosto... To je jedna od stvari koja je obrnuto postavljena. Da roditelji zahtevaju da lekar bude garant da vakcina neće naškoditi, a kad im se dete razboli, veruju lekaru da će da ga leči. To je fenomen za koji treba da se uključe i drugi stručnjaci da objasne. Znači, veruje pedijatru kad treba da ga leči, a traži od pedijatra da garantuje za nešto što je mnogo sigurnije i dokazano. To je neki fenomen sa kojim se ne srećemo samo mi. Sreću su i druge zemlje i svi se trudimo, ali treba mnogo još da se trudimo. To nije problem koji će tek tako lako, malo ćemo nešto da pričamo i to će da se, mi smo svesni problema, ali moramo da radimo na tome da se povrati poverenje koje nije samo izgubljeno u našoj zemlji, jednostavno u sistem.
A to je opet stvar prioriteta. To je stvar, roditelj ne vidi prioritet da zaštiti svoje dete. On ne vidi u tome prioritet. Na tome treba da se radi. U našem društvu se to i dešava. Nažalost, advokati obilaze pedijatrijske ordinacije tražeći od njih da oni potpišu da ta vakcina sigurno neće naškoditi. To je upravo ono što stalno pokušavam da kažem, da priča vrlo slojevita. Dakle, nije tom pedijatru svejedno kada neko traži od njega, kod se predstavi kao advokat, da će on sada da potpiše da to ta deca sigurno neće imati. Pa, znači, pedijatar nije svevišnji. Znači, advokati traže da pedijatar potpiše da dete sigurno neće imati posledice. To ne može da potpiše ni jedan pedijatar. Ne može niko na ovom svetu. Ne može niko na to da pri... Ali vidite koliko je to ozbiljan problem. To nije samo medicinski problem. A da posle kad mu se dete razboli, on istom tom čoveku dođe i veruje da leči njegovo dete. A ne veruje za nešto što će da mu poboljša kvalitet, da ga zaustavi, da ga zaštiti od bolesti. To je baš veliki problem. Možete... Mislim da je ovo važno. Da bi jedna vakcina postala obavezna, potrebno je desetine godina, milioni dolara i stotine hiljada dece koja učestvuju u programu testiranja i programu u kom će se dokazati kvalitet te vakcine. Kad se donese ta odluka, što je kod nas bio slučaj, što je u Evropskoj uniji slučaj, što je u najrazvijenijem slučaju, mi imamo Agenciju za lijekove koja je zadužena za kontrolu kvaliteta. Agencija za lijekove je na nivou evropskih agencija. Vakcina koju mi koristimo ovde, većina vakcina koju mi koristimo u zemlji su iste vakcine koje se koriste u Americi, koje se koriste u Japanu, koje se koriste u Skandinaviji, koje se koriste u Švajcarskoj, u razvijenim zemljama. Mi smo došli sada u fazu da smo zaista napravili program koji je izuzetno dobar. I mi smo uveli nedavno i ovu HPV vakcinaciju za koju se nadam da će za godinu dvije postati obavezna. I mi sada moramo da iskoristimo tu situaciju, da popunimo te neke praznine koje postoje u tom lancu, da bi iskoristili to do maksimuma. Pravimo pauzu ovde i nastavljamo brzo. I da vidimo kako je izgledala protekla nedelja i da vidimo protiv čega nema vakcine i na šta nikako da steknemo imunitet i nikako da prestanemo da se čudimo. Prošle nedelje se govorilo o tome gde je predsjednik Srbije sedeo u Davosu. Moram priznam iskreno da se i meni činilo da je to potpuno nebitna tema i da uopšte nije važno gde je predsjednik sedeo, sve do momenta dok se predsjednik nije uključio u tu temu da objasni zašto je sedeo tamo gde je sedeo. Dakle, energije i vreme koje je predsjednik potrošio da nam objasni svaki detalj tog svog domišlja, tog projekta, je uverila da ipak jeste važno. Jer ako nije važno gde je sedeo, zašto nije sedeo tamo gde je normalno da sedi i zašto se tri puta obraća u javnosti da objasni neobjašnjivu ideju predlog broj 1. Forumu je prisustvovao i premijer privremenih institucija u Prištini, Albin Kurti. Da li ste imali prilike sa njim da razgovarate tokom tog skupa? Ne, ja se namerno, pošto im neki kažu da li me neko smestio, nije. Oni su me molili da sednem tamo u prvi red pored njega. Ja se namerno izdvojim negde iza u ćošak i tako dalje i odatle slušam šta govore, onda ja govorim, pa onda svi moraju da slušaju, da se okrenu tamo i da slušaju to. Dakle, nisu imao priliku, mi razgovaramo u Briselu, ne znam ni šta da razgovaram sa njim. Kako ste odlučili da sednete tamo? Pa za razliku od ovog panela gde sam morao da sednem, gde mi piše ime, tamo sam birao sam gde ću da sednem. Iako su me tri puta molili da pređem u prvi red, ja nisam želeo. A sad ja nekome da objašnjam da negde namerno nisam hteo da sednem. A sa druge strane sam takođe hteo da pratim prinose i jeldove kako hoćete, dakle, na tržištu obveznica na koje smo danas izašli, a što nismo smeli ni da govorimo, što nam je bila verovatno najvažnija vest da vidimo hoće li biti tržište međunarodno finansijsko zainteresovano za ulaganje u Srbiju ili neće. I sve sam to morao da radim. Sve to svakome da objašnjam. Nemojte da se ljutite, nema smisla. Ja nisam ni jadnik, ni bednik, ni nesrećnik koga vi žalite i kog ste ikad žalili.
ne biste me žalili i najgore da mi se desi. Tako da nemoj da se pravite naivni. Već vam smeta snažna Srbija, već vam smeta to što nisam deo čopora i što neću da sedim u čoporu. Kod nas se kaže za dobrim konjem se prašina diže. Ja, konj je plemenita životinja, ne bih da se poredim sa konjem. A ima mnogo drugih koji su daleko od plemenitih životinja. Ali vidite, ti ljudi pokazuju samo svoju nervozu. Svoju nervozu, svoju histeriju i pokazuju koliko im smeta snažnija i snažnija Srbija. I pomislio bi čovek da je ovo poslednje što nije razumeo ove nedelje, međutim ne, sam Bog zna šta se potom desilo i kako je ispalo da je u petak posle podne, nekoliko sati nakon veoma kratkog i mnogo sebičnijeg obraćanja predsjednika Vučića o razgovoru sa petorkom nego ovog objašnjenja zašto je sedeo sam, ko je smislio i zašto je vrhu Srpske napredne stranke stigao nalog da svi moraju da izraze podršku predsjedniku na društvenim mrežama kačeći slike vukova. Kakva je ta ideja sa vukovima? Šta je smisao te besmislice? Samo Bog zna. Predlog broj 2. Ne možete da ucenite malog vuka. Slonovi i tigrovi. A još manje možete da ga vodite u cirkus. Kogod je probao, taj se opekao ili bio gadno ugrizen. I dok smo se bavili ovim temama, ali ne zato što smo nevakcinisani, nego zato što je stvarno neko odlučio da nam to bude važnije nego da pričamo o poplavama. Pa da li su zaista poplave viša sila ili su poplave onako kako se dešavaju i onako koliko žrtava i nepogoda donose, ipak posledice neodgovornosti nekih malih sila i malih neodgovornih bogova, predlog broj 3. Zašto se nije ranije reagovalo i zašto vreće sa peskom nisu postavljene sa prvim najavama obilnih kiša, sinoć je odgovorio ministar policije koji je došao u Novi Pazar. Znate sami da ih postavljamo, a da nemamo količinu vode u tom trenutku, nego samo imamo najave da će doći, i to smo imali najave da će doći daleko manje količina vode nego što se stvarno sručila na Novi Pazar, na Priboj i na Prijepolje. I na Sjenicu, naravno. Vi znate da mi u tom delu imamo objekte bespravne gradnje koji su sagrađeni preko reka. I pitate me za odgovornost. A neko je to trebao, neko je to dozvolio da se u nekom trenutku sagradi. Šef odeljenja za vanredne situacije u Novom Pazaru kaže da je juče oko 10.000 domaćinstava bilo ugroženo. Prevashodno je reč o nesavesnoj izgradnji objekata koja se, recimo, nalaze u samim koritima reka i Raške, i Jošanice, i Trnavice. Ta korita su, recimo, pre 50 godina bilo veoma široko i po 50 metara. A sada su ta korita svedena na 2 do 3 metra. Čačansko selo Viljuša juče je bilo jedno od najpogođenijih. Meštani kažu problem su neočišćeni kanali. Mi smo u više navrata intervenisali i kod lokalne samouprave i kod preduzeća za puteve i u mesnoj zajednici Viljuša. Međutim, problem kao što vidite i dalje nije rešen i njega setimo samo onda kada nas pogode velike kiše kao što je ova bila od juče. Nažalost, kako kiša prestane, taj problem ostaje i dalje nerešen. Niko više ne dolazi, niko više se ne zanima. U selu Katrga meštani kažu da nadležni uvek imaju preča posla nego da se brinu o zapuštenim kanalima. Ima sam se ja obraćao što je moglo da se obrati, ne znam kome. Pre 2 dana zovem
juče u stvari, predsednika mesne zajednice. Dobar je on čovek, samo što nema od njega nikakve pomoći. Kaže, ja sam u organizaciji za plivanje, za časni krst, vidjet ću sa nekim nešto, ali ne može tu ništa da se uradi. Jedino dođu kad treba da se, ako treba da se izađe na glasanje, da neko nešto agituje. U poplavljenim područjima Srbije prošle nedelje je bilo otkazano plivanje za krst časni, ali ne i u Maroku. Ambasador Maroka, Ivan Bauer, objavio na svom Instagram nalogu ambasade Srbije kako je on plivao za krst časni. Nakon komentara na društvenim mrežama, ove slike su povučene, ali bio je neko brži, tako da to je prednost ovih društvenih mreža. Ne možeš baš da povučeš kad hoćeš. Da vidimo šta je ambasador Maroka pao na pamet, kako je on plivao za krst časni. U snimku gledate fotografije koje je ambasador postavio na Instagram nalog ambasade Srbije, ali ton koji slušate je originalni ton sa plivanja za krst časni u Zrenjaninu. Predlog broj 4. Plivači, vitezovi, pozor, sad! Ajde, brzo, brzo! Bravo! Bravo! Na mestu broj 5, istinita priča, predlog broj 5. Sa ove litice 10. januara pao je Semir Kajić, radnik u kamenolomu Rakovac. Pri postavljanju eksploziva stena je pukla i radnik je pao sa visine od 25 metara. Od tog trenutka on se nalazi u komi, a njegove kolege tvrde da su taj dan, kao i svih ostalih, radili na neobezbeđenom terenu, bez zaštitne opreme i inženjerskog nadzora. Ništa nismo imali. Šta sam imao, evo, kako me vidiš, tako i jest. Ništa nisam imao. Šta sam imao, koja je bezbednost? Dok sam izjave dao u SUP-u, u policiji, imali mreža neka, žičana ograda i sve. Ništa nema, nije to nikad ni bilo. Mislim da nam je trebalo kao prvo neko, kao nadzor, neki inženjer, neko nešto da bude tu sa nama. Pošto mi, naravno, nismo stručno, nismo spremni za to da radimo, niti je to naše radno mesto. Opreme, naravno, nikakve zaštite nismo imali, ništa. Milana i Vahidina Baščelića policija je nekoliko puta zvala da daju izjavu kao očevici. Kažu da su ih policajci savjetovali da promene iskaz kako ne bi ugrozili firmu u kojoj rade. Takođe i da su im pretili. Mi smo rekli istinu kako jeste, to nekome nije odgovaralo. Trebali smo verovatno da promenimo izjavu, mi nismo to hteli i stojimo za toga. Nekad je bilo u tuku da priznaš istinu, sad hoće da tuku da lažeš. I na listi za ovu nedelju smo imali najmanje dva predloga, a lako ćete pogoditi koje su, gde bi bilo logično da su dignute plate onima koji se bave ovim poslovima i da je logičnije da neko drugi ima veću platu od 400 ili 500 evra, a svakako da je logičnije da nisu baš specijalci ti koji zaslužuju tih 1200 evra. A šta kaže glavni urednik NIN-a, ko zaslužuje i zašto je problem što će specijalci imati 3200 prema obećanju predsjednika? Predlog broj 6. Dakle, jedan specijalac imaće mesečna primanja kao 5 nastavnika u školama. Kao društvo, šta je nama važnije? Obrazovanje ili specijalne jedinice, ne znam šta će oni da rade? Se bore sa NATO-om, sa, nemam pojma, ne znam šta je problem. Ili možda će njihova osnovna funkcija biti da štite vlast, a ako je osnovna funkcija tih specijalnih jedinica da štite vlast, baš vlast briga koliko to košta. Neće oni to da plate, mi ćemo to da platimo. Ali za mene je
10 puta, ne može da se poredi, 100 puta bolje, da se taj novac usmeri u obrazovanje, u nauku, u istraživanje, jer tu leže neiskorišćeni potencijali ove zemlje koji bi mogli predsjedniku da donesu mnogo veću popularnost u smislu da stvarno budemo lideri rasta u Evropi i regionu. Neće nama specijalci povećavati BDP. Specijalci će povećavati popunjenost kapaciteta u zatvorima i ne znam šta, a BDP mogu da podižu samo mladi, obrazovani, sposobni, a ako nastavnicima dajete plate od 60.000 manje od republičkog proseka i očekujete da će država da napreduje, da ćete ekonomiju bazirate na znanju, nisam baš siguran da to tako. Da, čuli smo predsjednike da rekuju. Dobro veče, izvolite. Halo, dobro veče. Izvolite. Ova tema mi je jako interesantna i ja sam odlučila da sa gledaocima podelim svoje lično iskustvo. Zovem se Vera i rođena sam u jednom ruralnom selu 1971. godine. I u to vreme vakcinisanje dece je bilo obavezno i obavljalo se tako što su roditelji dobijali pozive da dovedu decu na vakcinaciju. Moji roditelji nisu antivakseri i ja ne znam čak ni da li je ta reč postojala te 1973. godine. Kada su videli da druga deca dobijaju pozive, a ja ne, odveli su me kod lekara koji je rekao da sačekaju i da će poziv sigurno stići. Da će podneti? I da će poziv sigurno da će stići. Da, jel me čujete? Da, izvolite, izvolite. Nažalost, poliovirus je bio brže i stigao je u kuću pre tog poziva. Tako da ne hodam od svoje treće godine, međutim imala sam veliku, veliku sreću da imam podržavajuću porodicu. Tako da sam danas diplomirana matematičarka, radim u velikoj korporaciji i vodim samostalni život. Moje sestre su naravno vakcinisane, njihova deca su vakcinisana i verujem da će deca, naše dece biti vakcinisana, jer verujem da je vakcinacija civilizacijsko dostignuće. Među mojim poznanicima naravno postoje i antivakseri. Ja im često kažem da posledice nevakcinisanja mogu da vide i da se oni ne dešavaju tamo, negde, nepoznatim ljudima, nego da ih imaju u njihovom okruženju. Kad kažete da ne hodate, oprostite, kad kažete da ne hodate, to znači šta? To znači da za kretanje koristim invalidska kolica. I kažete da ste u kolicima od svog detinjstva zato što niste primili vakcinu? Tako je, ja nisam primila polio vakcinu. Vakcinu protiv dečije paralize. Da. Te 1973. godine pozivi su se dobijali kući. Moji roditelji nikada nisu dobili poziv kada smo poziv da dođem na vakcinaciju. Kada su oni primetili da druga deca u komšiluku dobijaju te pozivnice, a ja ne, oni su me odveli kod lekara koji je rekao da sačekam i da će poziv sigurno stići. Prosto tako je. Tako je bilo uređenje u sistemu tog trenutka. Međutim, kažem vam, poliovirus je bio brži u našu kuću, je stigao pre nego poziv za vakcinaciju. A mnogo vam hvala što ste se javili, a sad ću da vas zamolim za najjači utisak. Predlog broj 1 je najjači utisak za ovu nedelju. Hoćete da vam kažete zašto? Mislim da je neverovatna situacija koja se dešava i neverovatno predstavljanje i objašnjenje razloga zbog čega se sedi u drugom redu. Tako da, neverovatno mi je sve to. Mnogo hvala. Hvala i vama. Hvala i vama. Moj grad večeras tako tužan je i tih. Moj grad. Izvolite, dobro veče. Halo, dobro veče. Mirjana Podolšak iz Zemuna. Izvolite. Penzionerka i stomatolog u penziji. Pa da ispričam svoj slučaj i da kažem koliko je važna vakcina, to je preventiva, jel? I ona može i da se poveže sa ovim vašim prilogom poplave, kamenolom se odomio. Dakle, preventiva, preduprediti nesreću, preduprediti bolest. Dakle, ja sam rođena 1955. godine, nije tad bilo u moje vreme te vakcine MMR, i u 29. godini sam u trudnoći, 2,5 meseca sam bila trudna, dobila rubeolu.
strašna bila klinička slika sa upalom zglobova, dakle, temperature, dakle, vrlo teško sam se oporavila, pa skoro mjesec i po dana. Dakle, ja sam sa puna 4 mjeseca dospela na abortus, na kiretažu, i to isto je bilo vrlo traumatično i tako. Dakle, to je eto još jedan razlog zašto ja smatram, odnosno struka koju sam ja završila, eli, da je vakcina zaista potrebna. Ne može 100% niko ništa, to je život, ne može ni da vam se bilo šta u životu garantuje 100%, ali znatno, znatno smanjuje se rizik. Šta je vaš najjači utisak sa ove liste? Utisak broj 3, strašne poplave koje se ponovo događaju, imali smo ih tamo koje one godine kad je i ova vlast došla i tako, dakle, samo jedna ljudska nemarnost, nebriga, i onda sa tragičnim i nažalost i ljudi umiru, jeli. Mnogo vam hvala, lako noć. Da poklanjaš mu poslednji svoj dah, a onda zna da pored mene više ni... Izvolite, dobroveče. Dobroveče, Olja, da vas pozdravim. Pre svega se predstavim, ja sam Kačar Mukadese iz Novog Pazara zovem. Da pozdravim i vaše goste i vas, i vrlo rado redovno gledam vašu emisiju. Samo da iznesem jedan problem. Evo, ja imam u kući 3 dece. Prvo dete je bilo, rođeno je normalno, normalna trudnoća, i dete do godinu i po dana čak pevušilo na srpskom i na engleskom pesmice, i jako zdravo dete. Primilo je ne MMR vakcinu, nego pentraksin revakcinu. Dete uveče dobilo temperaturu i sutradan je dobilo ospice. Prvo smo mislili da su boginjice. Kad smo ga poveli dete kod lekara, rekli su da nisu boginjice, da je nešto virusno, lekar prvo. Prepisao terapiju, mi smo detetu dali terapiju. Dete od te godine i po te vakcine do 3 godine onemelo. Znači, bukvalno onemelo. Po vašem mišljenju, od te vakcine? Molim? Po vašem mišljenju je onemeo od posljedice vakcine, to govorite. Po mom mišljenju, znači, dete zdravo kad je primilo vakcinu, uveče je dobro temperaturu i sutra je tako reagovalo. Znači, posle smo dete vodili i na institut za majku i dete. I znači, gde nismo vodili dete? I na kraju smo čuli za institut za eksperimentalnu fonetiku i patologiju govora. Tamo kad smo poveli dete, tamo smo prvi put naišli na pomoć. I dete je počelo da primilo je neku terapiju, su joj prepisali, to je devojčica u pitanju, pa smo onda išli na te radionice, na časove logopeda, iznajmili smo stan u Beogradu na 2 mjeseca, i dete je počelo da govori. Dete sad govori, hvala Bogu, dobro je. MMR još nismo primili vakcinu, dali joj, prosto strahujemo da joj damo. Drugo, 2 dece mlađi koje su rođene, deca su rođena normalno, lepo govore se, ni oni još, mi i njima strahujemo da damo tu vakcinu MMR. E sad, ja imam jedno pitanje. Pogrešila sam, prvo sam preskočila utisak, glasala bi za 3 utisak, jer imali smo, eto, i pogubne neke, poplave, izgubljen je jedan život, za drugim se tvaga, verovatno i taj. Znači, glasam za 3. predlog. Samo bih htjela da mi neko od vaših gostiju, koje ja uvažavam, to su ljudi koji su stručni, kaže, evo, pošto taj koji je jednom kazao šta MMR vakcina sadrži, da nam oni večeras javno kažu šta sadrži MMR vakcina. Jer verujte, ja sam toliko ispitivala i gledala razne studije, pratila, upravo što sam se borila s tim problemom u porodici. Mogu samo da ispitam nešto? Samo da vas pitam nešto. Je li vama neko od lekara potvrdio da je razlog zašto je dete prestalo da govori vakcina? Ne, ne. To ste vi sami započeli. Svi su, čak su nam tražili CD u Beogradu, na ovom institutu gde su nam pomogli, gde mi imamo normalno snimate svoje dete dok je malo, taj prvi govor, prve korake. I kad su sve to koje smo mi snimili na jednom CD-u pregledali i datum kad je dete vakcinu primilo, onda su išli, dali su neku terapiju, dete počelo da pije, išli smo na te radionice, iznajmili sad tako dalje, i uglavnom dete je sad, hvala Bogu, dobro, nije još. Hvala Bogu, hvala vam najljepše, lako noć.
Izvolite, dobro veče. Dobro veče, Olja, pored telefona Davor Korčok. Ja sam po vokaciji farmaceut. Želim da pozdravim vas i vaše goste, uvažene goste, posebno profesora Konstantinisa. Najpre ću glasati za predlog broj 3, ne bih puno elaborirao o njemu. Nisam gledao od početka emisiju, nisam stigao, pa izvinit ću se unapred, nisam siguran da li je među gostima neko farmaceut. Mislim da za ovu temu je izuzetno važno da budu prisutni farmaceuti. Kada pričamo o vakcinama, mislim da moraju da postoje protokoli, da mora najpre da se radi na svesti, apsolutno na svesti stanovništva, ali koliko vidimo u poslednjih godina i zdravstvenih radnika, lekara i farmaceuta. Nikako ne smemo da dozvolimo da se u medijima pojavljuju lekari i farmaceuti koji govore i pričaju ono što nije protokol, što može biti njihovo intimno mišljenje. Profesor Konstantinis je odlično rekao da moramo da pričamo o dokazima i samo moram kao farmaceut da kažem nešto, da je svest ljudi bila potpuno pomućena kada su došle COVID vakcine. Zato što su se pričale raznorazne stvari i moramo znati da, kažu, tehnologija uznapredovala. Jeste, ja kao farmaceut sam se malo plašio ove COVID vakcine, ali sam je primio. Tehnologija izrade je jedno i ona se unapredila, ali bezbednost bilo kog leka pa i vakcine je nešto zašto je potrebno vreme. I tu su, zbog toga su ljudi imali strah. Mi imamo ozbiljne medicinske autoritete koji izlaze na televiziju i pričaju ne samo o vakcinama, već i o drugim proizvodima, na primjer i dijetetskim suplementima kao što su farmaceutsko dozirani oblici, kažu da ne pomažu ništa. To je nedopustivo i ovo što je bilo pitanje za potpis lekara, nijedan lekar, nijedan farmaceut ne mogu da potpiše i da stoji za bilo kog leka da neće biti neželjenog dejstva. Mora da se radi na savesti, na svesti lekara, zvanični protokoli moraju da postoje, ne može rekla kazala, od uha do uha da ide i mora, zdravstveni radnici moraju se pridržavaju protokola. Hvala vam, lako noć. Izvolite, dobro večer. Glasao bi za ovaj predlog broj 5. Tu kuda lažeš. I interesantno je da ovaj predlog može da opiše u vašu emisiju, gde ste doveli ljude apsolutno koji su isto na talasnoj dužini, bez druge strane. E sad, ja sam poprilično uzbuđen, pošto naše četvrto dete je sahranjeno, zahvaljujući toj stručnoj ekipi koju ste vi doveli tu, devojčica, od dve godine sahranjena. Ove su ozbiljne optužbe, ja razumem vaše uzbuđenje. Da, da, naravno, ozbiljne su optužbe, jer je dete mrtvo, ne bi moglo da bude neozbiljno, mora bude jako ozbiljno. Tu kuda lažeš, izgleda da oni sada zagovaraju tu temu, da treba da se tuče, da bi se došlo do prave laži. Znači, treba da se tuku roditelji, treba da se tuku po ušima, po džepu, da bi oni mogli da napibirče taj procenat vakcina koji je njima jako bitan. Mislim, to je strašno. Ja sam inače živeo u Americi i radio tamo. Za ove izgovorene reči njihove, oni bi glavili zatvor. Po ustavu Amerike. Oni nemaju pravo da dižu paniku i da šire lažne vesti. Šta je lažne vesti? Jer sve što su izneli, laž je zato što nigde nisu potkrepili nikakvim dokazima, isključivo moram da kažem, ja lično verujem, moje neko ubeđenje, koga to briga? Koga to briga? Hvala vam. Ja sam roditelj troje dece, žive i zdrave. Da, ovo su bili gledalci. Bojim se da ovaj poslednji... To je naše društvo. Da, ali... To su roditelji koji, nažalost, uz svo uvažavanje, ostavlja im se otvorena vrata i uvek će pedijatar sa njima porazgovarati, ali ovakav nastup u tom trenutku ne ostavlja prostora. Ovo što je gospodin rekao, u Americi nije tako. Evo, može kolega Dragoslav. Da, ali prosim, nismo čuli do kraja i svo poštovanje sada ovom uzbuđenju i ovoj emociji. Prosto nismo...
gospodin zamera da mi nemamo dokaze, mi ne znamo šta su njegovi argumenti. Mi pričamo o medicini zasnovanoj na dokazima. Upravo suprotno. Nažalost, mi smo za ovog gospodina samo korumpirane neznalice. I to je, nažalost, jedno od mišljenja koje je opšte uvreženo u ovom društvu. Da sam pokušao da kažem na početku priče. A mislim da smo mi baš upravo suprotno govorili o stotinama hiljada vezani za autizam i tako dalje, dokaza koji postoje. Ako mogu samo još da kažem jednu rečenicu, ako nisam, vezano za ovu gospođu iz Novog Pazara koja se javila. Koliko znam, ona je spomenula pentaksim vakcinu. Dakle, to je vakcina koja nema veze sa ovom MMR vakcinom. I ona se daje posle MMR vakcine i to se u stvari se radi o revakcini. Dakle, ja u literaturi nisam video da je neko imao te gobe kao ovo dete posle te vakcinacije. Moguće da ja nisam dovoljno čitao, ali opet kažem, to je ono što nažalost ljudi povezuju, a ovde čini mi se i dosta opravdano, obzirom ako je tačno ovo što je gospođa rekla, ali zato kažem, samo ogromne serije, ozbiljna statistika je nešto iza čega može da se stane. Znači, a ono što vi svetu imate kao statistiku, što imate kao ozbiljnu statistiku, koje su to najozbiljnije te neželjene reakcije posle MMR vakcine? Pa ja ne znam, sem tog bola u ruci, povišene temperature, u stvari neka blaga klinička forma malih boginja. I to mogu da kažem da je moje dete posle vakcine imalo baš ispoljenu kliničku sliku koju nismo ni žena ni ja mogli da prepoznamo, jer se radilo o bolesti koju mi nismo videli tada kao pedijatri, i supruga i ja smo pedijatri, i onda je moja majka rekla, pa kaže, pa on ima male boginje. Pa onda sam ja pitao, pa kako znaš? Pa kaže, ti si tako isto izgledao kad si imao male boginje. Dakle, mislim da je to neka najteža komplikacija. Alergija nema i tako dalje. To je mala bolest. Tako je, mala bolest. Koja se javila otprilike 7 do 10 dana posle vakcinacije. To je nešto što se očekuje posle živih vakcina i čak se kod takve dece koja su imala blagu imitaciju, to može da se desi i posle vakcine protiv ovčjih boginja, imitacija bolesti, ali u blažoj formi, čak ta deca imaju i jači imuni odgovor, bolji imunitet. A ja pratim neželjene događaje i to mi je jedno od službenih zadataka. Posle MMR vakcine može da se javi kao ozbiljnija reakcija. Ta visoka temperatura kod pojedine dece može da dovede do febrilnih konvulzija, koje se naravno rešavaju određenim lekovima za spuštanje temperature, frikcijom, znači rashlađivanjem deteta. To je jedina ozbiljna reakcija koja se javila, da kažem, posle MMR vakcine. I ovo kad se govori, to je, i vidim da istraživanje koje radi UNICEF takođe to pominju, da ovi uplašeni roditelji postavljaju to pitanje, šta je sastav te vakcine? Sastav vakcine? Ne, evo ja ću vam reći. Prvo, u MMR vakcini koja se primenjuje unazad i deceniju, možda i duže, nema žive. Tu se nalazi, u svakoj vakcini se nalazi oko 1000 oslabljenih virusnih čestica, stabilizatori. To su materije koje drže vakcinu, čine vakcinu otpornom da ne dođe do kontaminacije sadržaja i da utiče na dobro dejstvo, odnosno da stimuliše stvaranje antitela i da bi se sprečilo zagađenje vakcine u tragovima neomicin antibiotika. Ništa više ne sadrži vakcina. Znači, samo oslabljene virusne čestice, te stabilizatore i u tragovima antibiotik neomicin. Šta je vaš najjači utisak? To vas da sam pitala. Moj najjači utisak broj 3. Imajući u vidu da je i to jedna od potencijalno velikih opasnosti za decu, sve prirodne nepogode i katastrofe. I upravo je, ako tako mogu da kažem, na poslednjem sastanku ove Evropske pedijatrijske asocijacije, gde je i Srbija član, kao glavna tema bila dečja zdravstvena zaštita u uslovima elementarnih nepogoda i zaista se po ko zna koji put uverio da to može da bude ogromna opasnost. Dakle, nezavisno
od bilo koje političke elite i bilo kakvih legalnih i nelegalnih objekata, mislim da je to nešto što svakako bi trebali da pokušamo da sprečimo kako god je moguće i koliko god je moguće više. Ivan, isto? Isto. Za mene je apsurd da posle iskustva sa Obrenovcem, da na samo nekom drugom delu naše zemlje se isto desi. Meni je to apsurd da se to ponovo dešava. Umeđu vremenu se priča da se radi na tome da se to ne ponovi i to se ponovi. Meni je to apsurd. I sad, evo, sad ću vas da vratim na sve ovo što smo čuli. Šta je u odnosu na ono što je vaša neka ideja da može da se razgovara i da sad treba da razmislimo gde mi to grešimo? I sad kad čujete, kad se jave prilično ostrašćeni gledalci, o čemu razmišljati? Ili imate ideju, ne, ovo je pogrešno, nije ovo put, nego bismo trebali nešto drugo, ili šta mislite? Pa znate šta, mi ovde govorimo o nečemu što je moguće abstraktno nekim ljudima. Mi govorimo o tome da je ova vakcinacija na globalnom nivou spasila neki 21 milion djece. I govorimo o tome što nismo spomenuli, a činjenica je da su morbile i dalje na globalnom nivou jedan od vodećih uzroka smrti kod ogromnog broja djece u zemljama u kojima vakcinacije nema. I fascinantne su, ali problem je kad se razgovara na tom nekom zaista ljudskom nivou, tu je potrebno jedan drugačiji odnos, pretpostavljam. I mislim, svaka od tih priča mislim da bi trebala da nam vrlo jasno govori šta je to što mi, na što mi možemo da se osnovimo i šta je to što mi treba da radimo. Mislim, pod jedan, ova prva gospođa koja se javila, to, mislim da je to jedna fascinantna životna priča i dobro je, mislim, zaista je dirljivo i dobro je da je ona došla u takvu situaciju da sama kaže da ona sada vakciniše svoju djecu. Gospođa sedi u kolicima, vakciniše svoju djecu i, kako je rekla, svojim prijateljima, antivakserima govori, evo vidi mene. Mislim, to mi je zaista fascinantno. A s druge strane, vidimo ovde i koji su nedostaci u smislu i informacija i dijagnostike koju treba napraviti, jer ovo što kaže Ivana, ne samo da svaka informacija o tome šta je u svakoj vakcini postoji na sajtu Alimsa. Ne samo da su te vakcine pregledane ne samo kod nas, nego i u svim zemljama, one su u upotrebi 40 i nešto godina. Isto tako, mi imamo vrlo precizan sistem u kome se radi na istraživanju, prijavljivanju, istraživanju i praćenju svake reakcije, svakog takvog nekog slučaja dok se to ne izvede na čistac. To nam je izuzetno važno da bi jednostavno mogli da radimo ovo što radimo. Mi imamo večeras, to je, zamislite da emisija traje duže, mi smo večeras u ovih sat i po uspelo da se uključi dvoje gledalaca koji imaju dve tragične priče i koji su duboko uvereni da je to posljedica vakcina. Mislim da vam kažem... Dvoje. Pazara i ovo posljednje čovjek koji je izgubio dete nije rekao koji je razlog zašto moj dete preminulo. On je rekao zbog takvih kao... Sad ja ne znam na što je mislio. Nije rekao od koje vakcine, da li je neku vakcinu primilo, šta se desilo. Da, ja sam razumela da se na to... Ali možda je on mislio nešto drugo, ali postoje ljudi koji su direktno uvereni da... A to što jedan čovjek, to ne mogu se zaključiti i donositi na osnovu nekoga što će reći, pa i da ih je i dvoje, troje, da ne bude svačena pogrešno, da sam brutalna.
Za to postoje studije koje se rade na reprezentativnom uzorku ljudi da bi se doneli neki zaključci da nešto jeste povezano ili nije povezano. To što će komšija ili dvoje, troje ljudi reći neko svoje iskustvo, to nije brojka na osnovu koja treba da se iznose zaključci. Okay. O tome se radi. Šta je vaš najjači utisak od ovoga što smo videli? Pa najjači utisak poplave, jedino mi nedostaje onaj snimak onih jezera na Drini koja su prekrivena plastikom i otpadom i smećem, i to je zaista O tome smo čuli, da. Nismo videli snimak, čuli smo da, ali tome, to da. Je ono Ivana je rekla što nam se stalno ponavlja i niko nam to izvana ne radi, to sami mi radimo sami sebi, i mislim da je to ono neki moj utisak. A šta vi kažete kao lekari na ovu ideju da su specijalci prioritet i da će oni imati 3200, odnosno 320.000 dinara? Šta vi kažete na to? Pa da vam kažem, Ćulibrk je spomenuo obrazovanje i potpuno pravo. Znači, imamo... Spomenuo i zdravstvo, ali malo kasnije nisam mogla sedem ostavim. Ali hoću da kažem, to su dva sektora, obrazovanje i zdravstvo, u kom imate najveći procenat fakultetski obrazovanih ljudi uopšte, ne samo u Srbiji, nego u većini zemalja. I mi sada imamo tu situaciju, ovo kao što je rekao i on sam, da sad neko iz nekog razloga treba da ima 4 puta veću platu, a da se od ovih ljudi očekuju i angažovanje i rezultati i da ti ljudi iznesu tu neku novu generaciju. Mislim, to mi je malo onako Nestvarno. Šta vi kažete? Meni deluje nestvarno. Sve to mi deluje da ne mogu da verujem da sam se to dešava. I sad kad se govorilo i u okviru ovog slučaja Narodnog fronta i kad je doktor isto to pominjao da jedan strašan deficit obučenog kadra i to što je rekao na početku. Ali onda su se pojavili neka druga mišljenja da šta je zapravo razlog zašto nama odlaze lekari, pa je bilo i to, ne odlaze nama lekari samo zbog niskih plata. Ali šta je vaš utisak? Kad uporedite platu specijalca i platu lekara, šta vi razumete o ovom društvu? Mislim, ja već sam stigla dokle sam stigla i nisam razmišljala u moje vreme kad je trebalo negdje počinjati karijeru i kretati od nule. Nisam razmišljala da idem u inostranstvo, ali ja shvatam i razumem mlađu generaciju koji nisu zadovoljni kolika će im biti plata i žele da se oprobaju van. Ja to potpuno razumem. E sad, dokle će to dovesti i da bi bio taj odliv što manji, to stvarno država treba da poradi na tome. Da se obezbede uslovi od nečeg treba da se krene. Naprimjer, da ih stimuliše većim primanjima, da imaju mogućnosti svi oni da se zaposle. Tako da potpuno razumem želju mladih ljudi da odu van, jer su bolji uslovi, veća su primanja. Šta vidiš? To je jedan kompleksan problem i ja volim da kažem da je posljednji trenutak da pokušamo problem da rešimo novcem. Možda on nije jedini, ali nekako uvek u nekoj osnovi dominira. I bilo bi potpuno demagoški reći da velika plata nije razlog zbog čega ljudi odlaze. Razlog drugi koji podrazumeva te bolje uslove rada i sve te druge elemente koji su po razno raznim studijama razlog zbog čega ljudi odlaze, najčešće idu uz velike plate. Tako da je to to. A ja neću da spominjem Rumuniju, ponovo nemamo vremena, ali definitivno posljednji je trenutak da problem pokušamo da rešimo novcem što se tiče zdravstvenog kadra, jer on još uvijek može da se reši novcem. U jednom trenutku vrlo verovatno neće moći da se reši novcem. A što tiče ovih specijalaca, i to moram da kažem, moje mišljenje se delimično razlikuje, jer ja mislim da svaka ozbiljna država u načelu treba da ima ljude koji su spremni da u nekom trenutku izgube glavu i svuda su neke, ako
ja nešto koliko znam i pratim takve jedinice, vrlo dobro plaćene. Problem je u tome samo da one ne budu zloupotrebljene. A jesu li najbolje plaćene? Jesu li prioritet? Da li postoje ovakve razlike? To je verovatno pravo pitanje. Ne. Ali, ajde da kažem, da damo svima koji to zaslužuju i koji trebaju. U svakom slučaju, mnogo više u ovom trenutku bih ulagao u ovo što ste vi i moje kolege rekli, ali ponovo kažem, mi smo skloni krajnostima u ovom društvu i ta situacija pritisnuto jače više skače, kako je govorio moj profesor, nas vrlo često dovodi do nekih nesuglasnica i ta neka naša vera u ličnu naročitost i naročitost našeg posla, posla kojim se bavimo i tako dalje, između ostalog ima za posljedicu i ovaj sistem u kome trenutno živimo. I doktorka, naslovi koji su se pojavili ovih dana, juče, prekjuče, sifilis u Beogradu, Nisam to ni čitala, sad čujem od vas. Ne, pa da, ima i sifilis. Pa ne bavim se baš tim delom, to ima li se bolje... Javno zdravlje, da. Da, ali ja radim u vakcinama, nisam to ni pročitala, tako da sifilisa je bilo i prethodnih godina, baš zato što dosta su... pripadnici gej populacije, odnosno homoseksualne orijentacije, zbog svog promiskuiteta izloženi i najveći broj te bolesti je baš zastupljen u toj populaciji, kao što je i HIV infekcija među njima. Tako da pretpostavljam da o tom članku što pričate da je ta bolest najviše među tom populacijom. Ali ne znam, nisam to pitala. Da, morala bi da pitam. Bojim se da ste svesni da će ovo sada izazove veliku osudu. Nisam to stvarno, nisam čitala, ne znam. Ne znam, bit će velika osuda zašto se sada ta bolest... Porast je... Mislim da ja stojim stvarno i pretpostavljam da je to baš među tom populacijom, jer se i promiskuitetno ponašaju. Tako da najveći broj oboljenja je verovatno registrovan među njima, ali... Tuberkuloza? Da samo da kažem, porast sifilisa je opšte prisutan svuda u svetu i među homo i među heteroseksualcima, koliko je meni poznato. Dakle, opšte je prisutan svuda u svetu, on ne može da spada po to... Problem postoje da li kod nas... Mi smo reprezentativni uzorak svega što se dešava u nekoj hiperboli. I sad, ovo što je kolegica rekla, da li je to sad zaista ove godine došlo do nekog povećanog broja, ja ne znam, mogu da verujem tome što piše, ali opet kažem, to je deo sistema u kome živimo, obrasca ponašanja i obrasca živ na ovim prostorima. Dakle, to nije Srbije u kojoj se vraćaju bolesti koje su iskorenjene, nego je to svuda... Sifilis nema apsolutne veze sa vakcinacijom. Ne, razume se to, nego je samo stavljen na spisak tih bolesti, tuberkuloza, male boginje, pa eto sad i sifilisa kao neke bolesti koje su mislili da ih više nema. Uvek je bilo, uvek je bilo, vezano je za promiskuitet i za nekorišćenje zaštite prilikom seksualnih odnosa. To nema apsolutne veze sa imunizacijom, nego sa stilovima života. Ali ima veze sa onim, ne samo sa stilovima života, nego ima veze sa onim šta je naša orijentacija, da li je naša orijentacija da se bavimo prevencijom i da spriječimo i slučajeve ove o kojima smo mi govorili, ali i slučajeve ove koji dolaze kao posljedica toga rizičnog ponašanja kad se radi o seksualnim odnosima. I opet se vraćam na ono, mi moramo da imamo bolju komunikaciju sa različitim grupama koji imaju različite probleme da bi jednostavno spriječili ove situacije koje nam se događaju, da bi imali zdravije stanovništvo i da bi jednostavno imali generalno bolju zdravstvenu situaciju, kvalitet života i na kraju krajeva i dužinu životnog vijeka. Hvala vam najljepše. Ovo je bilo to za večeras. Da li je neko raspoložen, to je da li je
da li je većina onih koji misle drugačije od vas, da li su raspoloženi za komunikaciju ili će ostati na onome što sami misle, to će nam pokazati naredni dan. I vama mnogo hvala što ste bili ovdje, što ste istrajni u svojim naporima. Ja vam želim svaki uspeh. Mi se čini da je vaš uspeh naš zajednički. Najjači utisak protekle nedelje je predlog broj 3, što isto nešto govori da ipak nismo baš postali neosetljivi i da ne zovemo stvari višom silom, nego da nekako verujemo da nešto tu možemo i mi da uradimo. Twitter je rekao da je najjači utisak predlog broj 5. Dakle, tuku da lažeš. Slušali smo Vladu Divljana, pesmu Moj grad. Nismo ju slušali slučajno. Ove nedelje je 2 godine od kako nije s nama Mira Furlan. Mira Furlan je bila jedna od najboljih drugarica Vlade Divljana. Vlada Divljan je ovu pesmu napisala ko zna kome, onda se sad odnosi i na njega i na nju, a vi pripišite kome god hoćete, a nažalost svako od nas ima dug spisak. Moj grad, večeras kao da zna da više nisi tu. Laku noć, sve najbolje. Zašto se nije ranije reagovalo i zašto vreće sa peskom nisu postavljene sa prvim najavama obilnih kiša, sinoć je odgovorio ministar policije koji je došao u Novi Pazar. Znate sami da ih postavljamo, a da nemamo količinu vode u tom trenutku, nego samo imamo najave da će doći, i to smo imali najave da će doći daleko manje količina vode nego što se stvarno sručila na Novi Pazar, na Priboj i na Prijepolje. I na Sjenicu, naravno. Vi znate da mi u tom delu imamo objekte bespravne gradnje koji su sagrađeni preko reka. I pitate me za odgovornost. A neko je to trebao, neko je to dozvolio da se u nekom trenutku sagradi. Šef odeljenja za vanredne situacije u Novom Pazaru kaže da je juče oko 10.000 domaćinstava bilo ugroženo. Prevashodno je reč o nesavesnoj izgradnji objekata koja se, recimo, nalaze u samim koritima reka i Raške, i Jošanice, i Trnavice. Ta korita su, recimo, pre 50 godina bilo veoma široko i po 50 metara. A sada su ta korita svedena na 2 do 3 metra. Čačansko selo Viljuša juče je bilo jedno od najpogođenijih. Meštani kažu problem su neočišćeni kanali. Mi smo u više navrata intervenisali i kod lokalne samouprave i kod preduzeća za puteve i u mesnoj zajednici Viljuša. Međutim, problem, kao što vidite, i dalje nije rešen i njega setimo samo onda kada nas pogode velike kiše, kao što je ova bila od juče. Nažalost, kako kiša prestane, taj problem ostaje i dalje nerešen. Niko više ne dolazi, niko više se ne zanima. U selu Katrga meštani kažu da nadležni uvek imaju preča posla nego da se brinu o zapuštenim kanalima. Ima sam se ja obraćao što je moglo da se obrati, ne znam kome. Pre 2 dana zovem, juče u stvari, predsjednika mesne zajednice. Dobar je on čovjek, samo što nema od njega nikakve pomoći. Kaže, ja sam u organizaciji za plivanje, za časni krst, vidjet ću sa nekim nešto, ali ne može tu ništa da se uradi. Jedino dođu kad treba da se, ako treba da se izađe na glasanje, da neko nešto agituje.